Pročitala žena negde da je hleb dobar za potenciju. Krenuo na takvu pekaru, a usput je i komšija sa kojim je u tajnoj vezi zamoli da i njemu uzme jedan hleb. Stiže ona u pekaru, a s vrata viče pekar. Dobro jutro, komšinice, koliko ćemo hleba jutros? Molim vas, dajte mi 12 kilograma. Koliko? 12, 12, dobro ste čuli. Jedan za mene i 11 za komšiju. Ali gospođe, pa šta ćemo toliko, stvrdnut ćemo se. Jao, istina je. Dajte mi onda za mene 1 kilogram, a za njega 15.